Halo, dobroveče. Da me čujete? Čujemo sada. Vi ste? Milan iz Beograda ovde. Pozdrav za tebe, Darko. Pozdrav za sve u studiju. Pozdrav, Milane. I ovako ja bih jedno možda od matore prema. Izvolite. Izvolite. Ništa, matora. Samo sam htela da konstatujem. Ti si pričala da si završila isti fakultet ili došla do kraja kao i Anđelo. Tako je, jeste. Nisam dala diplomski rad koji sam dva puta predala i dva puta sam platila. Tačnije, nije ni važno, ali da, do diplomskom sam stigla. Dobro ste me postavili, moram da odem do fakulteta. Da, to bi bilo dobro. Bilo bi dobro da znate, to mi stalno mama priča. Vidiš se, da. Ovih 10 godina u realitiju jako je uticalo na tebe. Jeste, priznajem. Nivo prostote koji pokazuješ u razgovoru sa bilo kim je neverovatno. Istina. Zašto prozivaš bebicu na osnovu šofera, autobusa i sličnih stvari? Zar ti ti malo nije ispod tvog nivoa, pošto si ipak kao akademski građan i to, da nekog prozivaš za konduktera, šofera i ostalo? Ja sebi iskreno vam kažem... Neka nelegalna zanimanja i kime se to tvoji roditelji bave nekim uzvišenim zanimanjima, pa si ti sad potekla iz neke kuće posebne, pa onda sad kao moraš da prozivaš bebicu na osnovu toga. Mislim da ste pogrešili adresu. Ja se ne prozivam akademskim građaninom, ja se prozivam uvek krčmaricom. Ja sam neko ko se bavio ugostiteljstvom, radio kao konobarica, radila u šanku, bila po trčkomom prijatelju. Ali baš zato je njemu čudno što prođeš bebicu jer je vodič autobusa. Ja ne prozivam, nego ako ste čuli, rekla sam da idemo Paje i Jare da budemo. Isto sam tako onda isprozivala i sebe, pošto sam rekla da ću biti konduktor i cepati karte. Ne prozivam ga, nisam taj lik, ali mislim da ste trebali da se javite u neke druge emisije i da postavite pitanjima ljudima koji se jedino diče time i misle da je to jako bitno. I pričanju o zanimanju i davanje CV-a, važnosti i ne znam, nekih stvari, a zabilaze istinu o sebi. Ja priznajem da sam stvarno... Ja priznam da mi je užasan rečnik, mnogo psujem, volela bi da to mogu da izbacim, stalno pokušavam da se ispravim, užasno, imam tu uličko ponašanje, pogotovo kad se malo uhvatim pa kad krenem da se zezam, te moje fore, mnogi to ne vole, ja sam prosto takva, ali razumem vas što pričate i ne ljutim se, ali da znate da ja sebe smatram krčmaricom, a ne akademskim građaninom. Pa dobro, da, ali si pričala sve vrijeme da si ti ista kao Anđelo, da ste završili ti fakultet. Ne, nisam ja taman posla da smo isti, ne do Bogu. Ne, nego sam mu rekla, ne znam što je to toliko važno, pošto on toliko to ističe, taj fakultet naš, toliko, to je važno da se istakne. Slažem se da obrazovanje jeste važno, ali tamo u zadruzi vam nije presudno, nego kakav ste čovek. Pa on je pokazao da je mnogo bolji čovek od tebe. Odlično, slažem se, baš lep čovek. Za mene nije, za vas možda jeste. Za neke gledalce, stvarno. Slažem se. Gledamo i to koliko je ko obrazovan, koliko je ko kulturan, kako ko ima neke besedničke sposobnosti, a ne samo da vređa, da se poziva na Svetislava, da se hvata... Ne, ona je Svetislava, on je Svetislav. Da, sve znamo, sve znamo. To. Pa ne... Slažem se da imam taj ulični žargon, da imam ružno to, ali da vam opet kažem, to što neko priča vulgarnije, to što neko možda nije dao diplomski, to ga ne čini boljim ili gorim čovekom, znate, nego postupci koje rade u životu. Ja se nekim svojim ne ponosim, ali neki se svojim diče, i dobrim i lošim. Tvoji postupci su takođe bili gada. Ja se slažem, ali neko koji ima isto loše postupke se diči lošim postupcima. Ali to tako treba da bude. Moja najveća greška u realitiju, što pričam istinu i o svom privatnom životu i što pričam istinu o sebi. To mi je najveća greška. Trebam samo da pričam dobro o sebi. To mi je rekao psihijatar. Što da kažem da sam ja kurvećetina? A kurvećetina sedi preko puta mene. A ja kažem za sebe da sam kurvećetina. E pa neću više. Tako da, ne mislim na tebe, Monja. Ti si stara kurvećetina. Nego ovaj... Tako da, neću, poslušat ću malo mog Danila, pričat ću lepo i ja o sebi, neću da pričam o svom više privatnom životu, pa možda ćete i mene zavoleti kad budem imala neku masku na licu.
Možda ćete mene voleti kad budem ušla, na primjer, od januara ili decembra, ali što pa ispala pucam nečiju ženu ili devojku. Zato, i to je to, to gura, ono šest meseci nije to puno. Nije ti da je Anđelo imao masku? Ako ma nema, bre, kakvi, bre, on. On je toplik. Znam ga iz grada. Super momak. I pričao o nekim svojim dostignućima u životu. Zato yes, misliš da je to pogrešno? Ne, ne, slažem se, znam ga iz grada, super momak. Super je lik ovako, dobar lik. Dobro. Još jedno pitanje ovako. Anita je prošli put u emisiji, ne znam da li si gledala, ja sam se ogradila od toga da izvođenje na pravi put, na tu ne mislim, na žensko-ženski odnos. I da ona to podržava čak. Da, znači, ona se jasno ogradila od toga. A zavisi sad to. Slušaj, pravi... ona se ogradila od toga, ali je za ugovor bračni rekla da je ugovor kao ne znam koji, ali nije brak. Ali podržava. Zavisi, znaš ti kako su ljudi glupi, druže? Oni su ti toliko glupi, oni ne znaju šta pričaju. Znaš, podržavam LBGT da me ne bi osudio i ne bi kenjali po društvenim mrežama, ali ću onda potpišati se po svom braku i po svojoj ženi zato što više neću da budem lezbijka, jer sad samo volim PNs. Ako sam na latinskom, latinski, to je latinski, ja sam akademski građanin, kako si rekao, latinski PNs. I sad joj se to podržava. Znači, onda to malo nešto neštima, kapiraš mi to? Nešto malo, ne, mala maca, nisu matera, dobro. Matera, prvo ovako, koliko ti podržavaš LGBTQ plus zajednicu, da li znaš šta znači ta kraćenica uopšte? Slušaj ovo da ti ja nešto kažem. Ja živim svoj život. Podržavam dobro sve ljude koji vole, bez obzira na seksualno opredeljenje, na pol, koji žive svoj život, koji su svoji, koji se ne plaše nikog, podržavam svakoga. Ja nisam ovde došla, nisam politički aktivna, mene ne zanima, smatram da sam dosta uradila za njih i podržavam ih i volim ih sve. Ali ne idem da lobiram i ne idem da mašem zastavicu o tome i ne idem da pljujem po svom braku, a ti podržavaš nekog ko maše zastavicom da gej brak ne važi i da je to samo jedin običan ugovor. A ti se dogovori da li znaš šta je LGBT zajednica i šta ti podržavaš. Jer ta učesnica koju ti podržavaš je jako kontradiktorna. Jer ne možeš da kažeš da podržavaš LGBT i da se ne ograđuješ od seksualnog opredeljenja, a da pišeš po svom braku nek je bio najgori. Malo tu nešto nije u redu, mačko. Kapiraš? Kapiraš, ne, ljudi pričaju da bi se dodvorili narodu, ne ono što misle. Matora, moraš da skapiraš to. Oni pričaju da bi se dodvorili narodu. Matora, ovako. Samo narodu, jer tripuju ne ono što misle. Druže, matora, kad je pupak na pupak bio, sve je bilo u redu. A sad ne valja. Pa kako to? Kako to? Kako ne valja sad? Šta je došlo? Zašto ti Anita nije dala zavet? Bože, Petra! Šta, zašto je Anita nije dala? Zavet na venčanju. Zato što je drkala Minđoslavu gore dok sam ja smišljala šta ću da kažem, retar dole. Pa ti misliš da bi ja smišljala da imam šlarku i da mu ga radim, ono... Jovana. Da izvrćem uvo, jesi normalan? Pa de, izvini, neću, ajde, ti to ne voliš, vulgarnost, izvini. Idemo, vraćam se ovo da prekrasim nogice, akademski, izvini. Sad ću da se pravim da sam normalna. Čekaj, čekaj, samo skoncentriš. Jedan. Okej. Da li si istog dana videla live sa Mateom? Kako, da li je videla live sa Mateom? Da, istog dana, za vreme svatbe, da je Anita pisala tu poslu. Da, poslali su mi grupa da, moja, hejterska mi je poslala... Da, organizovala... Vidi šta ti zato žena radi... Zašto će mi samo, još jedno pitanje. Znači, zašto si svatbu organizovala za 7 dana, a verila je u toku jednog dana... Zato što sam htjela marketing. Htjela sam marketing, inače od tog marketinga sam dobila ništa, izašla sam... Malo sam do dušu, okej, okay, ne, nije to ni važno. A vidim da nisam dobila ništa od tog marketinga, ali htjela sam marketing i da budem prva, kako kažu, lezbijka sa cool svadbom. Eto, to sam htjela, to sam dobila. To nisi odala Anitu privatno da se venčate same, vas dve... Pa htjela sam ovako, volim da sve bude gala, to mi je problem, brate, to su upravo ljudi, volim to, da se bahanališem, da bacam pare i to mi je jedino što se rasipam, to si upravo, to mi nije trebalo. Mogla sam, ali ja ti pričam, evo, sledeći brak koji budem imala, a imaću ga, Bože zdravlja, će biti jako skroman, neki zamak u Toskani, onako, Nina Nanica, razumeš?
tako da će biti neki zamak i to. Sa pinkeresom ili bez pinkeresa? Šta? Sa pinkeresom uvek. Sa pinkeresom i ja ću reći, nek pozovi mene. Pa Šupićka i Darko prvi ima da budu jala jala. Naravno, naravno. Naravno, nigde bez pinkeresa, pa ovo je moja kuća, čoveče. Da, da. Ostavi srce ovde. Da, da impliciraš sa Bojanom da je ceo reality namešten. Bojana Pavlović, pozdravljam je ovom prilikom puno. Ne govorim da je namešten, znam da su ljudi neki i znam da su znali neke stvari vezano za mene i za moju situaciju. Kako može realiti da se namesti? Može samo, a što može realiti da se namesti? Da ti učesnici ćute i da mute i da ti se prave drugari i to. To nema veze sa realitijem i sa produkcijom i sa ostalim voditeljima, kamermanima i ne znam čime još. To ima veze samo sa učesnicima koji su ispali govna. Aha, dobro. Slušaj, pošto si ti u realiti ostala bez jednog prijatelja, to ti misliš? U ovom realitiju, evo mogu da kažem sa Nenada, ne računam njega, svakako on mi je van ovog... On se juče ogradio od tebe i rekao da ti ga... E, pa ne znam za to. Šta je rekao? Pa evo, juče se ogradio od tebe i rekao da ti ga jako razočarao. To je rekao Nenad? I da nećete imati nikada takav od. Ne znam, nisam znala. Čuli smo se pre neki dan, dogovorili smo se da idemo na pivo. Rekao je da će mi se javiti, nisam znala ako je to istina. Ne znam, pitaću ga. Ne mogu posles kad sutra kad ustanem, ali nisam znala. Ja ga smatram. Rekao je da stvari... Zašto si Nenada izdala na taj način da si Stanislava podržala, bila presrećna da mu budeš kuma, a videla si da čovek ludi, da čovek nije dobro da... Okej, ovo što se tiče toga mogu da kažem, ako si me već pitao da sa Stanislavom, Aleksom, pored toga dobro sam sa Vanjom, što rekao, nije bitno, ali evo, radujem se, Aleksa će da dođe u ponedeljak, treniramo i kod Stanislava, kao što smo se dogovorili, sve će biti tako. Ma, ima tu ljudi koje gotivim, ne družim se, to što ako ne kačem storije, to ne znači. Možda iz ovog realitija, to si u pravu, ostala sam suzdržana, nisam izašla ni sa jednim kako ja, to je Mića u pravu kad kaže, volim da idealizujem, pa kažem najbolji drugar. Izašla sam sa dobrim kolegama, poznanicima, prijateljima. Više dragi, manje dragi osoba. Tako je, nisam dupe gaće, nisam najbolja drugarica, ali imam ljude koji su mi dragi, s kojima se čujem, ali mogu ti reći za prethodne realitije da imam baš dobre ove drugare i ovom prilikom se radujem što ću vidjeti u ponedeljak Anu i njeno dete i puno je ljubim i volim i njenog muža i pozdravljam i ne samo ona i moja Pešićka, imam dosta, ali što ja sada se pravdam? Nije ni važno, ali imam ih i verujem u realiti drugarstva. Ja verujem se Ana Spasović da mi kaže da je tvoj prijatelj. Eto, pozdravi za Anu, pozdravi za Anu, da i meni je malo pre, vidim da mi pisali sam ugovor. Ovo su znali sve od početka za Nitu i Mateju, a niko nije za shodno našao da ti javi, niti da ti na bilo koji način ukažu na to. Okej. Zar nije tako? Ne, ne, bilo je i toga. Ne, ne, ja sam to pričala na početku. Zar nije Ana Pasojević? Ana nije znala. Ana nije znala, a jela je ručak sa Mateom u Jagodini. Nije, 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 nije to tako baš, ali dobro. A nije Matea bila u Soko Banje kad je zvala Anitu? Jeste bila u Soko Banje kad je zvala Anitu, Anita bila u Krušacu pa trebala da dođe. Ali nije to ni važno više i ta Matea se isto... Ali Anita je odbila da dođe, ona nije... Da je živa i zdrava i ona, ona me je isto... Da sam znala da je izljubim tamo, druže, da je skinem gaće, da je izljubim, a ne da je bijem tamo u onom Čišabaru. Ja budaletina, još ne verujem. Zamisli to, što sam lepo rekla. Nisam ja, pa djepo, znaš ti šta su žrtve? Ja bi se ubila kad bi neko, ja ne mogu 5 života budem žrtva, meni kad bi obe noge ocekle, ja ne bi bila žrtva. Kakve žrtve, to ne postoje u realitiju. Kakve žrtve, ja sam jedna plačipička, to sam ja jedna plačipička, jedna pačenica bila, jedna budaletina, ludača, naivni majmun, to sam ja. Govnjevom motkom po leđima, to sam ja, ali žrtva nisam. Ne, ni malo nisi bila naivna. Iskoristila sam sve moguće situacije. Jesam, baš jako dobro sam iskoristila, pa još uvijek pijem onu latu. Izvinjavala sam se mesec dana narednih. Pre nego što je Anđelo ušao u oni... Ušao u oni, to. Slažem se, jeste. Lapsuska lami. Pre nego što je Anđelo ušao u elitu. I to ti je latinski kalam. Ok, Matera, možeš lapsivno da komentariš i sutra. Ok, lapsu. Šalim se ja, pa dobro ja. I ja volim to, uđi i izađe kakve veze ima to. To je opet tvoja prostota. Živ čovek, zdrava priča, šta ti je pravi put, to je normalno. Darko, molim te da potvrdiš da je Anita sama rekla da se hladi od Matore i da više neće da trpi njene uvrede, jer je devojka mesec dana bila razapeta maksimalno.
Jeste u Šišabaru, rekla Darko, to potvrđujemo mi ja. Je li to bilo dve nedelje pre Anđelovog ulaska? Nije, malo manje. Nije, bilo dve nedelje tako. Okej, ako vi kažete, tako je. Evo, Darko, neka potvrdi. On je vodio taj intervju. Druže, ne znam šta sam jutro zdoračkovao, ne šta mi je ko rekao pre, ne znam nekoliko meseci. Šalu na stranu, jeste Anita, Anita o tome govorila, sad ne mogu sa taj timeline da komentarišem sa sigurnošću. Stvarno ne znam sad koliko je to bilo dana ili nedelja pre Anđelog ulaska, ali da, jeste pričalo o tome. Da. Znači, devojka se već nekdo gradila i krenula, rešila da nastavi dalje, jer drugačije ne bi mogla ni da preživi. Matora, još jedno pitanje. A samo da vas pitam još jedno, evo. Zašto si iskoristila situaciju vezanu za pokojnog ujaka? Kada je Anita tebi izjavila saučešće, zajedno sam u njeznom preko puta, kovala priču kako je ona rekla da je bolik i ostalo. Devojka, znači, mi to gledamo. Okej, u redu. Ona je plakala ceo dan. Nije. Brate, šta ti gledam, čoveč? Sti lud, bre. Da. Ko plako ceo dan? Izvini, ne mogu više. Mislila sam da mogu da ti odgovorim i na prethodno pitanje novo, ali ako možeš da mi pružiš to, da evo budem sada prvi put da se ponašam kao da sam normalna i da budem, kako to se kaže, akademski građanin i da se branim ćutnjom. Hvala puno. Pa ne, možeš da se branim ćutnjom. A ne mogu. Evo, onda ću ti odgovoriti. Što se tiče toga, sad ću ti reći ovako. Anita, kada je rekla tu u Šišabaru, zamisli gle čuda, mi idemo na terapiju, ono, pitam da li si popio lekovi. I mi ti odemo tamo i uzmemo terapijicu i ona kaže, volim te, ne mogu bez tebe, ne mogu da živim. Kako se to zove? Ako odeš u Šišabara, kažeš nekom posle da ga voliš. Dobro. Pa da ona je i dalje osjećala neku grižu savjest. A, grižu savjest! Okej, idemo dalje. Što se tiče pokojnog mog ujaka, naravno da neću ti odgovoriti na to, jer nije ni vreme ni mesta sada pričamo o tome. Mogu ti samo reći da Munja i ja ništa nismo skovali. Hvala lepo, ljubim te. Razmisli malo o ovim akademskim tim stvarima i tome ko priča istinu i kakav čovek možeš da budeš i ako si akademski građanin. Možda budeš jako veliki izmet. Znaš ono, ko onaj na WhatsAppu ima onaj kao ono, to ću da uradim isto tetovažu, onako govno pa sa očima, ali znaš ono kada baš bude veliki izmet, pa onako mu ga, malo mu ga da, onako, razumeš, u gemu ga malo da, razumeš? Ali tako da će biti. Ali dobro. Evo, baš si mi drag, majke mi. Jel imaš WhatsApp? Pokojenu bujaka i izdjeljivanje sauča. A Badu? Ja koristim Grindr, zato što mnogi misle da sam muškarac. Grindr zove ono što mi je rekao. A? Da. Ima ta aplikacija neka cool je, baš mislio sam muškarac. Očito da ne možete da polemišete više na tu temu na koju si ti žela, budući da Matora je rekla da o tome ne želi da priča. Zapravo odgovorila ti je, a ti s druge strane si iznao svoj stav. Je li imamo još neke teme? Je li još neko pitanje? Dobro, ništa. Još jedno pitanje za Matoru. Na kraju realitija je također još jednom pokušala da ispadne žrtva, poslije svega, na osnovu svojih prijatelja. Odrekla si se Đedovića, Milene Kačarende, šta si zeznula maksimalno, to smo svi mogli da vidimo, znači potpuno si mu ono iza leđa radila i pričala. Ništa lijepo, što si komentarisala i sa Lepim Ićem i Stanislavom u onom, kako se zove, gde oni bleje mesto. Tako da... Friends. Jeste. Tako bilo. To je juče sad pričao o emisiji. Ne, šta se nisam odrekla i nisam uradila iza leđa, ali ovo ostalo si upravo, da. Misliš da je bilo okej to da budeš najveselija kuma na svadbi, dok tvoj najbolji prijatelj sedi, rudi, plače i gleda kako mu se živi u traku. Znaš šta, šta i ja smo bili najjači kumovi na svetu. Najjači kumovi. Najjači. Stojimo ja i oni gledamo i ne verujemo šta nam se dešava, budemo kumovi. Videli smo tvoju podršku njemu. Naravno, samo bila podrška jednom kumovi, rame uz rame stojimo. Da. Sramota. Okej. Dobro. Hvala ti. Nema veze. Ništa. Laku noć. Da. Nije laku noć. A, okej, izvini, molim te. Prelazimo na Stefani. Hajde, čujemo još neko pitanje za Stefani, pa da nastavimo dalje. Izvolite. Stefani, meni je samo pitanje, čime ti planiraš da se baviš u životu? Pa ništa, me finansira Matora.
Šta? Da me financira matora. Da te financira matora, dobro. Da, ja ću sediti kuće, a ona će donositi pare. To financije matore, to je okej, ali moraš nešto ono i da radiš neki talent da imaš nešto. Stefan je odlično šminka, to znamo. Za šta možeš da se uhvatiš? Za Svetislavu. Idi bre, Stefani bre, nije normalna. Da. Dobro, da, već vidimo taj nastavak cele priče. Već vidimo iskoristavanje i te situacije. Tako je. Tako da... Pobednicu, osmice. Hvala na javljanju, ostanite uz nas i vi koji želite da se uključite u naš program, pozovite 0677-300-300. Idemo i na X da čujemo kakva pitanja i komentare imaju tamo za moja goste. Božidar kaže, pitanje za Stefani. Da li misliš, da li te Munjez ugasio kada je sa tobom ušao u vezu? Da li bi mogla sebe pokazati u boljem svetlu da nisi ušla u vezu sa njim? Pa mislim da da, s obzirom da celokupan moj boravak je bio on, fokus na njemu, eto. Šta bi bilo drugačije da nisi bila sa njim? Pa možda ne bi upadala u depresije, ne bi spavala, plakala i tako dalje. Da, i možda bi se smuvala s možda nekim boljim frajerom. I onda će da bude, pa bolje nisi mogla vidjeti. Tako da. A ovaj, kako se zove, ja kontam da bi... Ja mislim da sam joj itekako dobro doneo. Pitanje za Munjeza. Pitao me, Darko. Ali itekako da sam joj dobro doneo u tom smislu da ne pokaže svoje pravo lice, kao što je pokazala na kraju pravo lice. Ti hoćeš da kažeš da si je zapravo sačuvao u elit? Sačuvao, samo bit će svjesna za 5 godina. Hvala ti. Nema na čemu, nema na čemu. Hvala. Božidar kaže za Munju, da li misliš da si jako bitan bio komentator u Eliti 7? Pa na početku jesam, ne bitan, nego sam, kad sam izašao video sam da sam imao onako neka, ajde da kažem, kvalitetnije komentare, posle se to iskvarilo i to je to. Posmatrač kaže, Munjeza koja je prošla 2 puta u životu pored bokserskog ringa, evo ja sam profesionalni bokser od dana 1 svog rođenja. Nisam ni jednom rekao da sam, ja sam rekao samo da sam trenirao par puta sa nekim prijateljima koji se bave time, kakav sam ja bokser, da užasi, lud. Mini Maus kaže, Munjez ti je kao seoska alapača, mnogo priča, ništa ne kaže. Ništa ne kaže, kao pa, dobro, slaži. Da. Mini Maus kaže, matora, šta je bilo sa podacima iz Anitinog telefona? Rekla si da ćeš objaviti sve, Darko, volim te. Pa rekla sam, jesi, pričala sam tamo, nekoga šta mu malo u železniku neko stoji, a vidjet ćemo ko čačka mečku. Dobro, vidjet ćemo. Idemo dalje. Lavica kaže, matora, treba da se ugledaš na Zolu, pošto već imate isti ukus za žene. Kako ona nije odgovorio Munji ništa? Ako je nekog on prozivao, prozivao je Zolu. Zolu prozivao? Okej, nisam znala, ne pratim, ne gledam. Da li ćeš se ugledati na Zolu, budući da imate te neke... Iste... Ne gledam, ne gledam, čovječe, ja ne mogu da se ugledam na moje kući, brate. Ona je bila unutra kad sam ja izvratio na story. Dobro. Kaže, posmatraš, također samozvani bokser Munjez bi se na keca pomirio s ovom malom, samo što ga je mala pokuzna koji put odjavila. Pa dobro. Možda bolje po mene. Možda. Hajmo na naredno uključenje. Dobroveče.